Nastavljamo dalje sa našim jutarnjim programom. Sa nama u studiju Dragan Bojičić, novinar, dobro jutro. I Branko Radon, analitičar, dobro jutro vama. Dobrodošli u naš jutarnji program. Mariću. Ne, možemo nema da... tona. Šta je? Kad dođe neko ujutro iz novosti, tada što mora da pokvari i to je čudno. Čega, šta je ovo? Pa bio ti je dula, šta? Jel to neka sam mi pa moramo da promenimo koncepciju ove televizije. Sve televizije prepričavaju novine. Mi treba da pričamo nešto će sutra biti u novinu. Evo, imamo jednu priču. Evo, ekskluziva. Ja, ekskluziva. Evo. Znači, svi... Zašto je pao glavni albanski lobista Elliot Engel, predsednik spoljnopolitičkog odbora ili komiteta kongresa? Prvo par rečenice, ko je čovek? Znači, on je kongresmen sa veoma, veoma dugim stažom u kongresu, preko 3 decenije. Znači, on je najstariji, on tako, najstariji u kongresu. To se tamo cifra se jako poštuje. 32 godine. Ono, sitno broj ne može stoji. Znači, zbog toga je on i predsedavao tim komitetom koji je izuzetno bitan. Koliko je on bitan, taj komitet? On, taj komitet inicira stvari poput, recimo, sankcija Rusiji. I to usvoji i kongresna većina i senat. I to obavezuje i predsjednika. I Trump ne može ništa. Trump ne može ništa. Ne dobije još jedan mandat, on ne može Rusiju ukinuti sankcije. I onda otprilike Rusi se pitaju što se sad Putin vidio s Trumpom, mogu da se slikaju, jer kad on nama ne može da isporuči nešto, ne možemo da pričamo... A mi ga izabrali za predsjednika. On je naš agent i sve to. I to je sad teorija zavere. Ali, hoću da kažem, koliko je bitan taj spoljnopolitički odbor. Odbori spoljnopolitički u nekim parlamentima u Evropi ne moraju uopšte biti toliko bitni. Ali ovde u kongresu i ovaj čovjek je jako bitan. Evo, recimo, mi ne znamo ništa o tome. Samo jedna digresija. Kad sam prvi put bio u Americi, još 80. godina na stipendiji, mene pitaju neki kongresmeni, kada znaš ti nekog na vlasti u Srbiji? Već došao Milošević. Pa kaže, znam neke ljude. Pa kaže, recimo, oni nemaju pojma o Americi. Ovdje su usvojene, kaže, dve kongresne... Čekaj, Milošević je bio u Americi. Da, ali, kaže, dve kongresne rezolucije o kršenju ljudskih prava na Kosovo. To je 80. godina, sredinom 80. godina. Evo, do dana današnjeg, mi ne možda izađemo iz te priče. Naravno. Jer to obavezuje bio koga... Znači, i CIA, i predsjednika, i State Department. Nema šale, dok kongres to... ne donese drugu odluku. E zato je uloga Elliot Engel bila toliko važna. Drugo, on je bio veze između Izraela i Izraelaca, to jest, on je Jevrej poznat, između Izraela i, da kažem, demokrata, američkih demokrata. I, znači, imao razne svoje, osim tog što je kontrolisao, oni zapravo kontrolisao albanski lobi. A i ono, pričali smo kod tebe u jednom u emisiji kako su braća Bitići išli kod njega, kako su oni bili prijatelji negde i u to kafanu. I zato je važno braća Bitići. Zato što je on pokretao priču o braća Bitići. Zato što on ih lično poznavao i ti Albanci imaju 30.000 Albanaca u tom distriktu gde se on bira. I oni su njega... To je njegova izborna... New Jersey. Da, njegova izborna jedinica. Ali šta se desilo? Veliki novac albanski. Znači i 30.000 glasova. I sad šta se desilo? Šta se njemu desilo? Udružuju se Srbi i Crnci. Kao žrtve civilizacije. Da su to naše ljudi, naš lobi i naše... Prvi put se udružili Srbi i Crnci. Oni su odlučili da dođu glave politički, naravno, tom poznatom albanskom lobisti i Albancima tamo u smislu da malo pomrse račune, jer oni su uvek... Jer ta albanska mafija terorisala i Crnce i Srbe. Jeste, i ostale. I tu, pošto ima dosta crnih glasača, kandidova se jedan, mislim da je direktor srednje škole. I on ima neku popularnost. Običan čovek, što bi rekla, običan, ništa posebno... ni bogat, ni moćan, ni ne znam šta. I on je pobedio tog tako neprikosnovenog Engela. Ali, kažem, tu su isplivali su neke snimci gde Engel govori neke stvari off records, znači mimo razgovora zvaničnog sa novinarom. Bilo mu je bio uključeno snimanje. I to u doba korone, to je bilo sad ovo pre mesec dana, 15 dana. Ja sam ovde došao samo da bi se ovde kandidovao. Uopšte, znaš, otprilike na taj način je dao... Sa nipodaštavanje. Da, sa nipodaštavanje, to New Jersey, ja sam samo zbog toga došao, ne zbog tebe,
I onda su to ljudi, to su ljudi ovaj, shvatili. To su shvatili kao uvredu. Shvatili su kao uvredu, da. Da kao, baš me briga za tvoj kraj. Da, da, za moj kraj, u stvari, ja sam došao. A hoćeš da mi glasamo za tebe. E, te razne te stvari su izgleda od naši organizovali, koliko ja saznajem od naših ljudi tamo. Ako su organizovali, potrebno da su nešto organizovali. Jeste, i to je jako osim bita stvar. Osim što su ranije organizovali prebijanje u onoj kafani, onog Kovačevića. Pa eto, dobro, sad vidi. Sva što se radi, znaš, nekad pametno, nekad glupo, razumeš, odbitno ne, ovo, sve što radi. Da, od koja bi je tegila, bitno reći, ja ne znam sad za ovo, znam da ga je pobedio i znam da za ovo cirku što je ispao. Ja znam da je stvorena srpsko-crnačka koalicija. Pa uvek je to sporno, da. Crno-afro-amerikanska. Afro-srpska, da. Vidio, mi nismo rasisti, Marić. Dobro. Ali često smo i mi osunčeni kad nema korona. Ima istraživanja, postoje ozbiljne istraživanja koja govori da najmanji rasizam ili šovinizam Harvard 2015. je da su Srbi najmanji rasisti, najmanji šovinisti u Evropi i na svetu. Ali gledaj, ima 192 države, a ovo je 280 regiona. Svi kao šumadinac. Pazi, ti si recimo kongresmen, ali si crn. Ti si opet u Americi ipak crnac. Iako si kongresmen, iako si utjecaj... Iako završio neki univerzitet. Da, iako si, da, završio sve, opet tebe gledaju, neće tako, tek tako neki kongresmen belac da te pozove u kuću, neće s tobom da se druži, preće se družiti s nekim koji je belac. Tu Srbi imaju prostor, da kažem, zato što mi nemamo te predrasude, kao neki drugi. I nesvrstani smo ostali, bili. Pa ima i toga. Znači, mi bi trebali igramo tu kartu na te, eto, kao što je sad ovaj sad novi novi kandidat, kažemo demokrata, znači crni nastavnik, to je direktor škole. Dobro, mi smo mu pomogli u izboru, tako da možemo i da očekamo. Pa dobro sad, ali to je prvi pitanje, put smo ovaj... nešto uradili. Uglavnom ali, su to bili promak. Recimo, kada bi neko od tih, recimo, ljudi koji su deo nekog establishmenta, ali su obojeni, neki tako kongresmen ili to, bio primljen u Srbiji na nekom onako visokom nivou, dobio neko, ne kažem odličje, ali neku pomoć, neku, tako, nešto simbolično, nešto kao, to bi njima jako značilo, oni ipak osjećaju taj rasizam u Americi, iako je on recimo neki uticajan TV voditelj ili kongresmen, opet ne može on, ipak je on obojen. Da, rasizam i kontrasizam tamo uvijek postoji. Ali evo, šta se dešava? Prvi tužilac tog specijalnog suda za ratne zločine OVK, Williamson, koji je bio tužilac i u Bosni, koji je preuzeo zatvorenike iz srpskih zatvora posle 5. oktobra, i braću Mazreku, i Albina Kurtija, i sve druge, on je napisao jedan tekst gde se osvrnuo na miniranje sastanku u Beloj kući. Da. Da miniranje sastanka u Beloj kući, da neće biti ništa, da neće biti osuđenja, ništa i tako dalje. To stvari, to, on nije napisao novi tekst, to je tekst iz 2014. godine. Clint Williamson je trenutno, ima dva radna mjesta. Ovo je šizofreno lično što se kaže. Jedan je profesor univerzitetu u Arizoni, na State univerzitetu, Law School, i tu je objavio na tom sajtu, to može da se vidi tamo. A ima, on je, gledajte, on je na funkciji... Imamo na Skype-u Obrada Kesića, da vidimo kako, pa ćemo nastaviti rad. Obrade, šta se dešava? Ko je minirao izbor Elita Engela za ulazak u kongres gde je bio šef spoljnopolitičkog odbora? Da li su to Srbi i Crnci? On je sam sebe minirao. Mislim da je on napravio najveću štetu sam sebi. Zato što se napravio je u stvari par gafova od toga da na otvorenom mikrofonu priznao je da je došao da podrži taj protest koji je organizovan u Bronxu samo zbog toga što ima protivnika na izborima. Drugim rečima je rekao, on je u stvari, da ga citiram, mene bi bilo baš briga da ja nemam izbore sad. Znači, jednostavno, to se prikazivalo više puta i onda isto ga oštetilo to što je ostao u Vašingtonu za vreme ovog koronavirusa. Znači, on nije se vratio u svoju opštinu, nije delio sudbinu sa narodom, pravdao se da je opravdano ostao u Vašingtonu, iako kongres nije zasedao, i jednostavno izgubio je potpuno poverenje glasača.
I na to možemo onda da dodajemo da je ovaj trenutak bio potpuno povoljan za nekoga koji je outsider poput Jamala Baumena, da iskoristi priliku da se odmah izjasni kao jedan od ljudi koji sledi politiku i stavove najradikalniju levicu i koja je u Demokratskoj stranci doživjela uspeha na sledećim izborima, na prošlim u stvari izborima, i na taj način je dobio podršku u suštini veliki deo ljudi koji učestvuju u ovim protestima u Njujorku. Tako da je tajming bio ključni faktor da se ovo desilo možda 6 meseci pre ili 6 meseci posle. Elliot Engel sigurno bi imao veliku prednost. Ali isto tako ponavljam, on je najviše oštetio sam sebe. Jeste bilo, da kažemo, dosta aktivnosti od strane organizatori ovih Black Lives Matter, a isto neki naši ljudi iz naše zajednice su aktivno uključili se u kampanju, podržavali su ga i pokazali su da mogu da prihvate ulogu da nisu oni u sred pažnje, sredinu pažnje, zato što je njegova kampanja jasno dala do znanja da ne žele da se pretvori ta kampanja u pitanje i borbe između Srba i Albanaca. Da tu su mnogo važnije teme i to u velikoj meri ljudi iz naše zajednice su ispoštovali. Iako je to pitanje vezano za njegov aktivizam u odbrani takvog zvanog nezavisnosti Kosova, bio povod da bi neke grupacije koje su plaćali reklame uveli u pitanju da li on ima više lojalnost prema tim Albancima daleko od Njujorka ili prema svojim glasačima i ljudima koji žive u njegovu opštinu. Tako to jeste bio neki faktor, ali mislim da nije bio ključni faktor za njegov poraz. Obrade, kako Amerikanci reaguju na šamar iz Evrope da je sa optužnicom protiv Hašima Tačija miniran skup u Beloj kući koji je sazvao Richard Grenell, miljenik Donalda Trumpa, možda budući savjetnik za nacionalnu bezbednost? Da li će Amerika uzvratiti šamar Evrope? Pa, Amerika još nije odgovorila na taj šamar i slažem se da je to jest bio šamar. Ne može da ispadne da je to slučajno se desilo, imajući u vidu ne samo taj loš odnos između Evropske unije i Sjedinjene Američke Države, kako je predsjednik Trump postao predsjednik, imajući u vidu koliko loše je prihvaćen sam ambasador Grenell u Nemačkoj, i onda da se dodamo na to da je pre toga na možda 6-7 dana sam predsjednik najavio povlačenje američkih trupa iz Nemačke. Znači, obelodanio je da njegov plan da povuče pola tih trupa, i to je jednostavno stvorilo jednu paniku u javnost, ne samo u Evropi, nego ovde u Vašingtonu među ljudima koji možemo da ih tako nazivamo globaliste, koji su protiv svako smanjenje američkih prisustva u Evropi. I na neki način to je otvorilo put ne samo da bi sada imali ovu najnoviju krizu, a to jeste kriza gde ga optužuju, to jest predsjednika Trumpa, da nije odgovorio adekvatno na novi skandal, a to jeste kako je New York Times podmetnuo, da Rusi plaćaju Talibane da ubijaju američke trupe u Afganistanu. I sve je to, ja mislim da nije slučajno, i mislim da tu postoji jedna koordinacija. Njegovi protivnici ovde u Americi i u Evropi osjećaju da je on ranjiv, da oni mogu sad da igraju na sve ili ništa, sa nadom da preko ovakvih sabotaža, napada, da će ga dovoljno oslabiti da on bude poražen u novembru. Tako tu ima više faktora, ali u suštini to jeste bilo namerno urađeno i na neki način to jeste mala osveta ne samo Nemačke, nego i Evropske unije i birokratije iz Evropske unije prema ovom predsjedniku i ove administracije. Da li će Richard Grenell i Trump
zakazati novi sastanak, možda će ponovo učestvovati Tači, možda Hoti. Šta pišu u američkim medijima? Nema previše o tome u medijama, niti u javnosti, ali iza scena se priča o tome da verovatno neće biti nekih ozbiljnijih pregovora, da će biti nekih nižih kontakata, da će ambasador Grenell pokušavati da održi neki momentum do američkih izbora i posle u nadi da će predsjednik Trump da dobije nov mandat i onda da bi mogao vrlo brzo da ostvari ono što on vidi kao moguće, a to jest neki dogovor, možda u obliku neke proširene ekonomske saradnje, a posle onda neke nove dogovore koje bi rešavali odnose između Beograda i Prištine. Ali sada u ovom momentu postoji spekulacije da nema dovoljno vremena. I da druga stvar jeste da u administraciji misle da će sad nastati nova politička kriza u Prištini. Da ova vlada koja je formirana sada i Hoti nemaju dovoljno snage da opstanu, a pogotovo ako Hašim Tači nije uključen aktivno u politički život. Jednostavno, ako mora da provede više vremena u Hagu, to bi značilo da ova vlada verovatno će da padne, a po tom scenariju onda nema mogućnost da se nastave neke pregovore dok se ne formira nova vlada, a onda moraju da imaju nadu da će ta vlada biti formirana od strane nekoga drugog, a ne od strane gospodina Kurtija. Šta možemo očekivati? Da li su Amerikanci stvarno hteli da naprave neki sporazum o Kosovu i da to bude izborni adut Trumpa za novembar? Pa definitivno to za ovu administraciju bi dobro došlo, pogotovo u ovom momentu, bilo kakav uspeh, da li je to unutra Sjedinjene Američke Države ili vezano za spoljnu politiku, bi pokrenuo neki novi momentum i rasturio bi ovaj destruktivni momentum da svaki dan predsjednik se nalazi na udar medija, njegovih protivnika, pa i nekad i on zbog svojih gafova izazove da i njegovi iz republikanske stranke osuđuju ili ga kritikuju. Tako da u zadnje vreme je potpuno u defanzivi i taj sporazum je mogao da otvori prostor, da se stvori novi momentum i da on pređe malo i na ofanzivu. On je to pokušao sa ovim mitingom koji je održao u Oklahoma, ali nažalost se tu ponovo našao na meti medija i spekulacije i nove optužbe da je neodgovoran i da je taj miting širi koronavirus u Oklahoma i da je takvo ponašanje u suštini ugrožava živote američkih građana. Tako da je taj uspeh napravljen, mislim da bi to otvorilo prostor i da bi to moglo da se iskoristi u kontekstu da za vreme krize ipak ova administracija radi i da pokazuje neke bolje rezultate. Taman i u nekim zemljama daleko od Amerike i na periferiji američkih interesa. Nažalost, ponavljam, neko je procenio da treba da se to obustavi i Evropska unija je rado prihvatila, mislim, priliku da pokaže da i oni su uz svih tih protivnika u Americi i da je sad vreme da oni direktno udare na samog predsjednika. Hvala puno, Obrade, čućemo se ovih dana. Pratimo događaj. Važi, važi. Svako dobro. Samo da nešto komentarišem. Obrad je jako dobar poznavalac prilika u Vašingtonu i dugo godina je tamo u samom centru, da kažem, u epicentru dešavanja. I on, mislim, složio bi se sve sa šta je rekao, osim jedne stvari da je to kao ovo što se dešava u Haškom tribunalu, osveta Evropljan na Trumpu. Mislim, Nemačka ne kontroliše Haški tribunal, nije ga ni ostavala, nije ga... To je američki projekat, znači to je osveta ovih političkih protivnika u Americi, Donaldu Trumpu, to je pokušaj blokiranja Trumpa u bilo kojoj poziciji da on ostvari neki poen pred izbore i tu nema dileme da iza ovoga stoje ti američki globalisti i duboka država kako god ih zovu ili deo
tih struktura koji naravno da odavno kontrolišu Haški tribunal i pokazuje se da je Haški tribunal, naravno, ovo nam ide u korist, ali politički instrumentalizam. Samo da dodati, ovo nije Haški tribunal. I mehanizam. Ovo nije Haški tribunal. Dobro, ali Haški sud, da. Ali uvek su Amerikanci bili tužioci. I sad su tužioci. Ali gledajte, ovo plaća Evropska unija. I Jack Smith, sadašnji tužilac, ide da pomogne Trumpu kampanju. Da, ali to plaća Evropa. Oni su do novembra prošle godine dali 100 miliona dolara, 2017. 100 miliona evra su dali, a nisu potigli jednu optužnicu. Ključna ličnost u ovoj priči će biti i može da bude Clint Williamson, čovjek koji je, on ima funkciju. On sad nije na funkciju. Ne, jeste, on je u Evropskoj uniji nešto šef za visoke istrage, tako se nešto zove. Zašto je on bitan, šta morate da se znamo? Jako je Amerikanac. On je, ali malte ne, celo tužilaštvo je tamo američko, u to oni su hotelu. Da kontroliše evropsko pravo. Znaš se ko kontroliše to? Ne, da kontroliše to. E, sada šta se to dogodilo sa tom optužnicom? To je veliko pitanje. Zašto se ovo objavljaju? Mi smo tu optužnicu čekali kao ozemo sunce 3, 4, 5 godina. Čovjek koji je pisao optužnicu protiv Slobodana Miloševića. To je čovjek koji je dolazi u Beograd ovde nekoliko desetina puta pristupio ispitivanju našto. Često svedoka je u Beogradu istraženo, 35 je navodno uzeto. On je veliki prijatelj bio Vukčevića, sad je sa Vitorovićem prijatelj. To je čovjek koji je 2014. rekao da se osnuje to sudsko veće, tako i tako, pošto su napravili kompromis, ja bih mogo odmah podnesem optužnicu. Evo već 6-7 godina nema ništa. Sam juče poslao pitanja na fakultetnu razumu da napravim intervju sa njim, da odgovori na taj njegov tekst koji je postavio pre 3-4 dana, je postavio na univerzitetu, možete vidjeti svi, to je State of Arizona, u stvari da je ponovio tekst. On je čovjek koji je, ta cijela kosovska priča, ona je, to je priča sa mnogo greška. Mi sad svi pitaju se zašto će biti optužen. Da li će, mene je jako interes, da li će biti za Žutu kuću, pošto je vidio sam taj koji je vodio Žutu kuću. Da li će biti optužen? I govori se da će biti samo na osnovu izveštaja Dika Martija optužen. Ali gledajte, ako je ta optužnica na osnovu Dika Martija, to je onda još, to je još onda teža optužnica. Zato što je Dik Martin... Jer je tu glavni optuženi tač. Ne, on je tu i za ratne zločine, i za Žutu kuću, i za kriminalnu organizaciju ovom. Kad je Martin to, kada je to bilo 2010. izneo to u parlamentu, Nemci su pritečali novinari i pitali, jel to znači da je on glavni mafijaš to? I onda ovaj čovjek rekao, jest. Šta ima još u toj optužnici što mi ne znamo? A ovo je što je deo tajne Beograda i mi nećemo ni saznati ovdje, to je državna tajna. Deo toga je što mi Srbi zaboravljamo naše žrtve posle juna 1999. godine. Mi smo od juna 1999. godine do novembra, recimo 2002. Imali smo 1000 ubijenih i 1300 nestalih. Mariću, 1000 ubijenih, 1300 nestalih. 1300 nestalih. Da li je to... Ali da li je ti 1300 nestalih nestalih? Da li su nestali u žutoj kući za koju se vodi da je 300 ili su nestali u nekoj industriji smrti za koju se govori da postoji dan danas? Tako da je čovjek zvani Clint Williamson izuzetno ključna ličnost za Evropsku uniju i za ovo. E sada, u kom su oni u odnosu, pošto je on ipak pripadnik bivše te vlasti, u kom je odnosu sada sa predsjednikom Trumpom, to je veliko pitanje. To je veliko pitanje, mada i tamo su, on je penzionisani njihov diplomata koji ima dva posla. Dakle, jedan posao kao šef za istrage Evropske unije, profesor univerziteta, izuzetno značajna ličnost, dolaze i ovde. Nadamo se da će... Ali slažeš samo da... Apsolutno se slažeš. Taj sud ne kontroliše Nemačka. Ne kontroliše Evropska unija, ali plaća ga Evropska unija. Plaća, a mnogo šta plaća Evropska unija, ali ne kontroliše. Pa i kada Amerikanci bombarduju, to plaća Evropska unija. Pa čekaj, ali to nije sud, to je hotel. To je hotel, oni tamo dođu u hotel, pa ne idu oni u ćeliju. Kada hoćete da vas branimo od Rusa, platite. Platite, naravno. Dobro, to je široka tema, pa smo se malo... Hvala vam veliko na gostovanju. Nastavljamo sa najvažnijim vestima.